I evo, donili su nam čaj, pijemo čaj u džakuziju od nekih travke za boravke. Da. Pobrljavke. Travke pobrljavke. Ali mnogo lepo miriše, neki hibiskus ili neke stvarno specijalne trave. Jo, jo, jo. Okej. Okay. Kakav je čaj, Ružice? Super. Prelepa. Prelepa. Lepa ti je ta zlatna Kleopatrina vaza pored tebe. A, da, iz rimskog doba. I ovo je, znači, rimsko kupatilo iz rimskog doba. Ova voda je naturalna, prirodna, dobra za telo, dušu i... Evo, moja sestra rekla, ostavit ću sve probleme ovde. A nema problema, kako je. Nego stres, ovo sve, znate što svi imamo svakog dana. Tako da, i ja. Evo da probam ovaj čaj. Mnogo je dobro.